Ajde,
Dobra, eto je. Dobra, čutno. Jelen je rentabilan. Dizi, dizi, koji je Beli? Odigraj, odigraj sa njim. Bravo, bravo, bravo! Ajde ta badija kaže. Kako kaže? Kako kaže? Pa igraj, šta staješ, jer bebe! Nije smiro što da šta ovo igraš. Sve ruka bila da se ne igra. Ajde, laki, šta ti? Slušaj, da mala pripite bolje. Kako je vas? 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 Evo ga gol, evo ga zemlja. Pa možda da ima i prosto. Pa svira čovjek pade sam. Evo Jerik snima sve da bude sam. Čedu! Dobar dan treneru! Gri! Trener! Idi mi nađi mi Wi-Fi. Idi mi nađi mi Wi-Fi. Ne znam da li može nas uklati, nema akcija na kupi. A što tvoj tata nije otvorio tamo kafanu na vrijeme? Ja sam se u njega uzdao. I pio pijan. I? Radio noćas, pa moro da malo pošli. Da li je moguće? Gde se ljubo? Ako neko želi da plati, uvajim sam nije platio, ja sam tu. Da, ću hoće da ti platim pivo. Hoću, brate, može. Da, uzmi pivo. Dobra, idem. Bravo, Maja. Širina. To se cilje. Maja, sam se razvoj. Eto Beli. Bravo Beli. Dobro. Ruka, ruka. Ajde. Što Beli? Stani. Hvala lepo, dobro došli. Izvolite, izvolite. Tu sam ja, tu su i bar na pici, Đele, konobar. Samo ga zovite. Baca mesara malo kod krati, baca. Ne treba, ko je redovna kontrola na svaki 20 minuta.
Samo ja ovaj kad je. Mnogo su reši. To je šta stražio? Dođe, dođe. Dođe, dođe. Idemo dalje. Može, može. Može, šta ćeš pobiti, neki? Neće više, poslije ću. Važi, ma to, ako ćeš svakdje ti polu, pivo, može, pijaj pivo jednom, ne. Dalje žele pivo, ne. Poveć, neki. A da nije ladno, jele? Jele, njena, daj vam. Daj, njena, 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 Neki, nema da nije ladan, tako ne znam. A jeve. Neki, jedno ti kolinilo za slika. A? Jedno ti kolinilo za slika. Sano? Koja je? Ne znam, neka je inkubaca. Eto, manje, idi kola. Beri tvoja. Hvataj. Ej! Inače je dobro. Ovo je ideja. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Ajde, pješki sta opet na to. Ja razmislio kada ćemo. Idi, pješki. Ovo je tvoja pozicija, Perke, idemo! Dobra! Bravo! Bravo! Izvadi se, meni! Kao Nikola! Kako živje? Besare, ode pauplik. Pauplik! Prije
nijete bitku. Hajde mesa, nijete bitku, ustaje, hajde. Prda zemlja, mesare. Nijete bitku. Mesare, prda zemlja, mesare. Nije bilo kiše. Prda zemlja, mesare. Dobro je teklo, desna, gol, liniju. Daj, tako je. Jo se buni, ugani čovjeka svako. Da se buni. Da se buni. Da se buni. Da se buni. Najprimjer, ovo je to.
Deviša, šta je vrlo? Deviša, avo! Otvori, pije, otvori. Uči još gore. Može, Deviša! Evo ti ovde! Bravo, bravo, ajmo je šu! Izašu, izašu! Ej, izašu, španje, ej, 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 vidi si iz aviona. Možda ti ovako na tuta. Pa da će za kuću. Ajde, momci, ajde, bre, ajde! Bravo, ostaja.
Bravo, bravo, bravo.
Meni, mi smo domaćini. Moj Maratija je bio, šta ovdje imaš? Ja pitan Djela koji je vaš. Djela je požala. Koja mali? Ajde, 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 Pali, bre! Zarate! Lazo! Ajde! Ajde, malo! Ajde! Ima slobodno časte stali, jebe. Ajmo, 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 Pazi Milane, pazi, šutira rolo zema. Šutira dobro, a Maša. Bravo Milane. Ajde, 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 ajmo sad, ajmo, ajmo, idemo, idemo. Ajmo, idemo, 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 idemo. A ko je? Pa daj predu loptu, jel? Daj ne umira mi graju! Onaj dvojka je jedan tuče, no.
Ništa se gleda. Ajde, još jedan, treni! Sudija žuča suda. Ovo je...
Voja! Bravo! Dobro je, dobro. A mi niče prerano to, ajde. Uplašen. On mi niče evo, majko, gospodine, sad bi sam živi ruke. Sijevo! Ajme, zači! Ajme, zači! Tiša, bez bola! Tako je! Bravo! Bravo, Krinjo! Bravo, Krinjo! Bravo, izači! Dobro, Veli! Veli! Dobro, Veli! Veli, dobro, Veli! Dobro, dobro, Krinjo! Ajmo, organizacija! Nije bilo greš! Nešo, ajmo, nešo! I nije bilo greš! Ajmo, Napović, sudija, viš greš! Javite, javite! Nema sudiju, ali će lupu, da nas mora da se da jedno 50 minuta. Tvoja! O mai mult mai multe de probleme. Da, da, da. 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 Ajde, ajde, ja ću malo! Ljudi, ajmo mi, nemojte... Ajmo, crveni, stali smo! Nemojte da zvote da igraju! Što je sam? Vidio? Srećno je sam nema. U zeba. Ruka ja! Ajde Adam, šta gledaš? Ruka, pa ruka ja! Ja pustio sve. Ruka! Ej, Volkan, gledaš! Ajde, vrčio, bilo Bog te, evo, kreni ili se nešto uradio. Nikola, mašao si te, on jedno nogo zamanuo, a drugo mu. Ajmo, ajmo, crveni, idemo, idemo! Ajmo, Lešo, spusti se, mnogo je trojica, kriva spusti. Ajde, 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 Samo se buni.
Pa znam vas, ne zbuni kad se nikod igrača nije bunio. Nije, ne prebacujemo to, prebacujemo za nas. Moguće njega neko da udari, pa ovo tuđe se redi. I da njega neko udari, baš neko. Ništa nije bilo, ništa. Nemoguće je njega neko udari. Ja ne znam. On ubija, ba, to pogotovo tamo runja neko da li gleda. Vidite tenzije. A, Lovri! Šta vam je, bre, a, Lovri? E, doči, reči, doči. Reša! Halo! Ajde, dobro je put, hoće da isprovocira i sad mogu izgledati. Ne, nema potrebe. Šta traži? Šta traži? Ovo je udari što je. Jeska, pa ne možda i traži. Lavo! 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 Jel vraže ovi lopci? Vraže kura, zna? Lavo! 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 Nemo Nikola! Jeba majka! Ljudi, ja normalno ovaj čovjek! Evo, vidio! I ruke, i sve! Ovo je ovaj djeti! Ovo je namjer! Ovo je namjer! Ne znam, Beograđan. Ni ja ga ne poznajem, a znam da su do velikog Trajkovića. Pretpostavljam da je on. Pustite Grizlija na njih! Vreme, Čedu! Igraj pre nešu taj govri! Sudija! Vreme, alo, Čedu! Ajmo treći, ajmo! Vreme je za ovo vreme! Tako je, vidio me sliško! Treba daca da ti gane! Bravo, meni, bravo, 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 bravo! 2-0, 2-0, dobro. Gledaj ruke, bol tebu! Ne može, nije blizu. Bravo, Sad ga uvijek! Ode niko? A prije! Opa! Ajde, doktore! Pa ne mojte tu loptu što se igra s njom, alo, ko je uđe ulog? Tu ostav je tu gdje stoji. Nije lopu, ne pipajte lopte. Fić slobodno. Ostavi tamo. Ne valja. Tu se ovo što je sika. Nemoj tu treba da. Tu, ne pipaj ni jednu. Daj neko. Pa se vremo, pa se možno. Ajde, evo ti ovdje. Ne smije ni jedna saka, jutak mi se ne smije ni jedna. Aj, Bože. Vači, vači. Evo, Perke, ovdje vidi. Ne igraj se. O, Miki. Ne ode ti, Miki. Ovo spade, evo. Svi ovdje, svi ovdje. Ajmo, ajmo. Vadi! Ajmo, Lati, tako je, dobro, Lati, bravo, bravo. Uvali, Zeba. Rešo, ajmo, Rešo, primi loptu, Rešo,
Samo u prazno, petane. Ne, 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 ne
Evo, vokal ti gaziš neprime. Ono, stoperi gradi. Produži, produži sam! Bravo! Ajmo, Kula! Ajmo, Šabeli! Bravo, dobro, dobro, dobro! Evo, vezde! Dobro, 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 Ovdje sam traži kontakt. Ova igra dobro 9. Ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je dobro. Ajmo, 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 Ne volite sudija Nikola. Ajmo Draško, majstore, ajmo Draško.
ti tvoj mater. Hajmo, Raško! E, može da idem gdje ona je po rukama. Otvade ti ruka. Otvade ti ruka, ti znači ima majk, vidi, ne nadaj, sami drugi kad zove. Ali nije bilo tako da. Tako, tako je, Boga ti sudi, evo. Ja sam kodeno sudi i dobio ajmo, ajmo, ajmo! Pukuo i zrate Emilio, ovi... Pa ti je najgore ekipa što postoji. Ja, Dobro, dobro, dobro.
Vetra sam ne dinaj. Igra, igra, igra! Ma je sa, igra! Digni tu srbinu, grizi! Da, trka vodi, ti znam.
Ajde, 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 ajde,
Snima 9 minuta pa moram ponovno.
15 minuta. Koliko je bilo kraja? 15 minuta. Bravo Periću, bravo legendu! 3-3. Beli istrči, beli! Nešo, bravo Nešo! Bravo, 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 b
Thank you.
Prokrenam dobit, jel? Jedinajte ga, ovo! Što je opalio? Filipe, gdje je dao? Jedinaj ga, dobro! Dobro, jedinaj! Bravo, bravo, Miki! Bravo, Miki! Šutiraj, slobodno. Ostavi ga. Nosi kući.